Nakon što je Luna Đogani pokušala da pobegne sa imanja, u čemu joj je pomogao otac Gagi Đogani, drvo mudrosti pozvalo je za drugarku kako bi popričali o svim problemima. U tom trenutku Gagi je otišao do Marka kako bi ga obavestio o svemu, te su izašli da popričaju. Više me uopšte ne zanima šta pričam, sve pričam zarad svog deteta i kako treba. Meni je isto ovde boravak upropašten. Samo ona neka ode i to je to. A onda ćemo da se peglamo sa njom. Ja ću. Ti peglaj ako hoćeš, izjavio je Gagi.